Micio, Micio, kraj! Jelena! Anđelo, ja nitu, koliko god sam ja za njihovu ljubav i sve i jeste, ali naravno da razumijem i maturu da je teško da gleda te stvari, da ima reakcije sve. U tom trenutku dolazi Mića i ovaj ga gura, kaže nemoj da ne bi ušao u sukob sa Mićom, kaže Šan, ja sam takav da ja se Miće suprostavljam, ali ovi ostale neću. To su Šanove reči iz Vešernice u subotu kada se kad smo kazali na emisiju. Naravno da čuti. Bitna mi isto rekla da je ušao komplica Mićom zbog toga, Slađa, Lemur, Sara Marbelja, Stefani, ko još čekaj da se seti, Milica, da neće kako će da ide ko Terzini, kako je Terza oženi, Terzini su iz Bosne, to misle da će da prihvate to što podržava gej brak i lezbijke i ostale stvari. Brate, sam i Jovana pevačica kaže, ćete kaži možda kako je rekao? Ja je neveran, ja je veran Jovani. Rekla mi je da Miće u bradu njima, znači on ih okupi kad je tema da pričam, da sam ja najkvarnija osoba, da sam ja 6 meseci ja nikog ponižavala i gazila. On se kune da to nije rekao. Šta nam je još rekao? Evo ja sam izgled, evo, okupim ja, Saru, tebe i tebe. Ne, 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 Jovana priča. Pa ja pričam šta mi ljudi pričaju. Dođi kod mene, pitaš mene.